Veliki pozdrav svima, dobro došli u ovaj vlog i veliki pozdrav našim komšijama, Hrvatima, čiju ćemo pesmu danas da preslušavamo. Dakle, Hrvatska je juče birala svoju pesmu za Euroviziju i to je bilo na Dori koja je bila u Opatiji. Ja sam naravno ostao uz TV i gledao taj izbor. Mogu da kažem da bilo je par zanimljivih pesama. U stvari nekoliko zanimljivih pesama, ali mislim da je ovo bio pravi izbor. Hrvatska je beležila dobre rezultate tamo negde oko 2000-te, kad su bili Daniela, Goran Karan, Doris Dragović, pa i Vesna Pisarović je bila dobra, Vana, i onda se tako nekako krenulo nizbrdo, ali mislim da će ova pesma da vrati dobre rezultate našim komšijama. Da, ovogodišnju pesmu za Hrvatsku peva Roko i pesma se zove The Dream. Odmah na početku da kažem. Pesma, da, nije mi se malo to svidelo sinoć kad sam video polovinu pesama na engleskom jeziku i ono kao, mislim, desetak pesma na engleskom i nekoliko pesama na hrvatsko-srpskom, ali dobro. Dakle, to je neki trend koji se meni lično ne sviđa, da se pesme pevaju na engleskom, a ne na izvornim jezicima, ali meni se ne sviđa ni što se peva na matricu, što nema više orkestra, ali sad ono kao da ne budem baš dežurni hejter, ono kao bit ću samo kritičar. Dakle, danas slušamo Roka, The Dream. Ovo će bude drugo slušanje pesme, zato što sam ja sinoć čuo prvi put pesmu. Da, ali za vas prvi put. Idemo, Roko. Dakle, prvi taktovi i čuje se jako dobra produkcija. Znači, onako čuje se baš kao da je švedska produkcija, zato što Šveđani imaju taj to nešto, da. Ne sviđa mi se što ovaj dečko nosio krila, znači to je bilo jedno glupo. Mislim, čemu, šta? Da, i to što engleski jako dobro, a mad mi se ne sviđa što je pesma na engleskom, ali dečko dobro govori engleski. Neću više tako sebi o bradu govoriti. Open your heart and you'll arrive where the dream has to start to pull a world together out of the parts and turn this war into a hopeful work of art. Darkest night, waiting for the day. Now the time for us is right to. Hoću da kažem da je ovu pesmu je pisao Žak Huda, kako se ne varam, se tako zove. Da, to je onaj. Da, onaj, iz hrvatski izvođač koji je bio pre par godina na Euroviziji sa pesmom na italijanskom jeziku, to je bilo italijanska delonica nešto. Da, dobro, sad ovaj deo će da bude jedna od zamerki, to jest nije zamerka, nego sugestija moje viđenje kako bi bilo bolje da su napravili. And say, I dream of love, angels of God. We all dream of love. I dream of love. You dream of love, angels of God. I dream of love. Na, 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 na. Dakle, ovo je
nekako mi je previše rano za ovakve visine u pesmi. Sad, da. Mislim da je jako opasno. Mislim, ovo dobro zvuči. Dobro zvuči, neću kažem. Ali mislim da je opasno krenuti i da to je od prvog minuta, neka 50 neka sekunda. Dečko je počeo na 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 i dečko ima super glas, fantastične mogućnosti, međutim mislim da je opasno pevati na granici, na gornjem kraju, ono, zato što jako lako može se pogreši tu i onda ako jedna mala greška se će ovdje ode onako mast u propast. Sviđa mi se ovaj groove. Da, drugi deo pesme je na našem jeziku, neću kažem hrvatsko-srpskom, zato što će mnogi da se, ne mnogi nego bi, ima ljudi koji će to zameriti, ali realno to je hrvatsko-srpski jezik. I mislim da mnogo bolje pesma zvuči na našem jeziku nego na engleskom. Na engleskom je tako ono kao dobro pa je dobro, ali na jeziku koji mi razumemo, to je s kojim se služimo, kojim pričamo, mnogo je dobra pesma. Da. Ništa donijeti, jedino si čovjek kad možeš voljeti. Ovo je ono što sam vam pomenuo malo pre, znači prvi refren je bio vrh gornje lage, kako bi rekli, i mislim da to nije bilo baš nužno tako napraviti, mislim da bi efekat bio malo bolji, to jest ne malo, efekat bi bio bolji kad bi da je prvi refren za stepen niže i da je napravljeno onako u stilu, kako da vam objasnim, pa recimo kao ona pesma od Kaliopi, ba to htjela sam letjeti, znači da peva I dream of love, you dream of love, na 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 na, i onda da je ovo kao kad drugi refren kao na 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 na. Mislim da bi efekat mnogo bolji bio pesme, ali dobro, da, ne bi bilo ni toliko strašno za izvoditi, zato što ipak je to Eurovizija, ipak to gleda 250 miliona ljudi i mislim da će malo trema biti, ali držim fige da ne bude treme, da ovaj dečko, koliko sam ja shvatio, ovo je pobednik nekih zvezdica. Tako su mi objasnili, tako sam čuo. I da je bio finalista nekih zvezdica. Da, slušamo do kraja pesmu. Okej, bravo, jako dobar posao. Meni se ova pesma jako sviđa. Naravno, ovaj drugi deo. To onaj prvi deo mi je onako dobar, ali ovaj drugi deo je jako dobar. Sad, pa dobro. Ono prvo da se razume koliko toliko ostalo, o čemu se priča, o čemu se peva, da.
U principu mislim da je Hrvatska dobro izabrala, zato što sam neću više udarati rukama, zato što se ovaj sto trese, da. Mislim da je Hrvatska dobro izabrala i mislim da će biti ovo jedan dobar plasman. Mislim mi da bi trebali da podržimo televotingom naše komšije, zato kao što bi naše komšije trebala nas podržati, jer ko će koga ako ne svoj svog, ako mogu Šveđani, Norvežani, Danci, što ne bi mogli i mi koji se razumemo. Da, jako dobra pesma od mene. Od mene dobija 12-icu, zato što pesma je realno 10 plus, tako nešto, ali zbog jezika, zbog toga što smo komšije, zbog svega, susedi, kako bi rekli, 12-ica pesma. Jako dobra pesma i iskreno, sinoć pre takmičenja pribojavao sam se da će neko drugi pobediti. Te druge pesme mi se baš nisu nešto da se svidjela, što su bili favoriti. Da, mnogo sreće u Tel Avivu s ovom pesmom. Da, ima tu opasnih deonica za izvesti, ali fige, ono, pesmice vam držimo fige, da, puno sreće. Veliki pozdrav svima, napišite u komentarima šta vi mislite o ovoj pesmi, da, like, subscribe, obećavam da ću staviti titlove na ove moje, reakcije, samo da nađem malo vremena i za to. Veliki pozdrav svima još jednom, vidimo se da uskoro će biti Eurovizija i sve to tako. Pozdrav!